jedan do vodič upoznate neke ličnosti koje bi vas eventualno mogle zanimati i s kojima bi voljeli pogledati razgovor. Stoga evo prva poznata ličnost koju sam odlučio dovesti u live je zapravo Miroljub Petrović. Miroljub Petrović je jedan zapravo jedan kvalitetan gospodin kojeg ja jako poštujem i cijenim. Stoga evo nadam se da ćete zaista uživati u ovom podcastu, imat ćete vi pravo postaviti svoja neka pitanja. Ja sam evo live i na YouTube i na Trovu trenutno i čekam evo da nam gospodin Miroljub odgovori. Pa da krenemo, čitat ću oba dva četa danas i sa Trova i sa YouTube-a. Stoga čitat ću oba dva četa, iako je poželjno da neki od vas pređu na taj Trovo. Podcast kreće, prvi molio bih vas da ostavite like, podcast kreće evo kad mi se gospodin Miroljub javi na Skype-u. Tako da evo još uvijek čekam da se gospodin Miroljub javi. Trebalo bi biti oko 20:15, tako da, da, eto, samo da stavim na Instagram. Live je krenuo, ulazite na JT za podcast. Evo čekamo gospodina Miroljuba da se javi. Ante Antić, pozdrav. Ljudi, evo samo da se ja, nije fake, evo ga, zaista sam poslao mail za podcast. Učite svi na Trove, evo ko hoće. Pričat ću ljudi ozbiljno, zaista neće biti zajebancije. Znači, stvarno ono ozbiljno, nema ni psovki nikakvih, niti ono čisto odrasli razgovor. Neka pitanja koje ste mi vi postavili na Instagramu, a i neka pitanja koja ga zapravo ja sam želim priupitati. Ja se ispričavam ljudi ako malo u toku razgovora budem šmrcao ili nešto slično iz razloga jer sam zaista bolestan i imam problema nekakvih sa grlom. Prije svega ostavite like na streamu. Čekam evo Miroljuba da mi se javi. Znači sad ću vam zapravo pokazati scenu. Evo. Kao što možete primijetiti, tu sam mu napisao da sam mu postavio, odnosno da sam mu pustio poruku na Skype-u. Tako da eto ovoga. Nadam se da će vam se zaista svidjeti ovaj podcast iz razloga jer ću se potruditi što se tiče tog podcasta da bude najbolji mogući. Amo! Evo čekamo gospodina Miroljuba da pošalje poruku, jer još nije poslao. Nemoj Alene tako spamovati Trova, brate moj. Čekamo ljudi još gospodina Miroljuba da se javi. Nemoj Alene spama Trovo, jeboga dan. Ko hoće ne guđe evo na Trovo. I na Trovo i na YouTube čitam, evo ja kažem. Nema veze brate, ajde. Uglavnom čekamo ljudi Miroljuba da se javi, evo. Nije skam, evo, postao sam stvarno, ne znam hoće čovjek doći, ja sam ga fino priupitao, on mi je tu postao svoj kontakt, sam, evo, kao što vidite, možete li danas, kojim slučajem, oko 20:15 kad se vratim iz debilane, on je meni napisao, može danas, sutra, preko sutra je najbolje, oko 19 ili 20 sati, i čekamo, evo, gospodina Miroljuba da se javi, on se da pošalje mail. Sad ću ja refreshat da nije poslao, na Skype-u ga isto, poslao sam Skype kontakt. Čovjek je, rekao sam u 20:15, tako da u 20:15 će biti to. Uglavnom ljudi, ako želite da vam se komentar bude važio ili pročitao, pređite molim vas na Trovo iz razloga jer ću tu čitati te komentare. Da, vratio sam se evo iz debilane, aj pokaži mi čiće, molim te bar jedno mi odgovori. Brate, ovaj podcast nije nekakvo pokazivanje mišića ili nečeg sličnog. Tako da evo uđite na Trovo svi zapravo koji želite, ako vam nije problem da uđete na taj Trovo, jer ću tu čitati zapravo vaše komentare. Bog sveti. E bolje da smo na YouTube-u ili na Trovu. Pa za mene je bolje konkretno da ste na Trovu, iskreno ako može, ali evo ga, zovem u 20:15. Evo gospodin Miroljub nam je odgovorio ljudi da zove u 20:15. Znači zove u 20:15, u 20:15 kreće podcast.
Prije svega, ljudi, zamolio bi vas da ostavite like. Znači, samo da ja nađem košulju je da se malo pripremim za ovo. U stvari, ovako vajbujem. Eto, ko hoće može me podržati na Trovu. Znači, pošto i na Trovu streamam istovremeno koji na YouTube-u. Sad priča na kanalu Britka Sablja. U redu, samo polako. Čekamo gospodina Miroljuba. Miroljub dolazi iz razloga jer sam ga ja pozvao zapravo u moj podcast. Jer ću svaki vikend zvati poznate ličnosti zapravo, pošto mi je, koja je tema? Tema, nema određene teme, zapravo Miroljub će odgovarati na pitanja. Različita koje ćete mu vi postaviti. U 20.15 evo krećemo sa razgovorom. Tako da eto, lajkajte stream na YouTube-u. Ja mislim da će zaista biti interesantan razgovor. Ukoliko ljudi želite postaviti pitanje, morate na moj Instagram otići i tamo postaviti znači pitanje. Pošto imate na mom Instagramu odgovore zapravo, znači na kojima možete postaviti pitanje, tako da eto, ako vam nije problem da sad je Miroljub napustio kod Britke Sablje. Dobro, onda čekamo evo gospodina Miroljuba da dođe. Ostavite ljudi like na YouTube-u, pređite na Trovo ko može. Ko ne može, nema problema. Čemu to? Ne znam šta čemu. Ne znam, hoće me čovjek izvrijeđati jer sam istetoviran. Pa se malo bojim skidat. Malo se bojim jeli skidat. Hoće me čovjek izvrijeđati jer sam istetoviran, da sam buzdovan. Tako da, pozdravio te Sablja, velik pozdrav Sablju. Sablja mi je zapravo i dao jednu ruku ideju da pričam sa Miroljubom. Koliko fake, nije fake ljudi, evo sad ćete vidjeti da zaista nije fake. Znači evo učite svi na Trovo, kogod oće, nije fake. Mogao si koštulju obući. A ne znam brate Alene, di mi je košulja, jeboga ja, čekajte sekundu. Čekajte da zovem Kevu ljudi, da vidim gdje mi je košulja. Čekajte. Alo, di mi je košulja? Pa nemoj kopati jer ne znam di ti je košulja, zato ti velim nemoj kopati, ne znam. Dobro, di je? Trebalo biti u neispeglanom veću ponim kod onih kutija, ne znam okay. Što radim. Ajde. Evo ljudi, naš sam košulje, eto me. Samo da košulju nađem. Evo nas ljudi, samo da se ja obučem. Pređite na Trovo ljudi, kogod može evo nek pređe na Trovo, oblačim košulju.
Evo ga. Evo nas ljudi, spremni smo. Spremni smo, braćo, ovo za podcast. Samo sekunda da ja vidim na što ja ličim. E, dobro je. 240 vas gleda, ljudi, ukoliko vam nije problem da pređete na Trovo, ovoga, ko može. Evo, bravo, Bato, sad si pravi. Ko može da pređe na Trovo iz razloga, evo, jer ovdje čitam chat, pa ako nije problem, seljaku spusti kragnu. Kako da to napravim, ljudi? Ne znam, braću, ja to napravim, to je problem. Ne znam ja spustiti kragnu, ja vam u životu košulju nisam nosio. E, čekaj da popravim krevet, ljudi. Otkud ti sa Miroljubom? Sad ćemo, evo ljudi, za minutu kreće podcast, braćo. Znači, za minutu kreće, na pola je frkni. Brate, ja ne znam kako da to napravim. Širok sam previše, jebot. Brate, ne mogu, bukvalno ne mogu, brate. Kuna se Bogom da ne mogu. Ne mogu, brate. Gle ovo, ovako izgledam ko retard, neću ovako. Zaprate me na TikToku, ovako ću ljudi, ovako izgledam baš onako gospodin. Tako da eto ljudi, idemo sad na podcast. Zove nas gospodin Miroljub, trebao bi nas sad zvat. Tako da eto. Jebe ga ljudi, ruka Božja je ovdje isto. Ali nećemo se zabavati sad, ovo je ipak ljudi gospodin doktor jebote. Otako si se, hvala brate moj. Čekajte ljudi da vidimo. Da vidite ruku Božju, samo sekunda da prije Miroljuba da malo budemo ovako in the mood. Ruka Božja, braćo. Oteko sam koniksa jebot. A ne mogu ja ljudi više od ovoga, brate moj, ne mogu, Boga mi. Spušta izlač ko zadnja seljačina. Brate, ne znam, ne mogu, brate, šta nije jasno? Jel ovako da je spustim, jel ovako? Ovako? Ovako da izgledam, braću? A? Ovako? Ovako, brate, ne mogu jebote kad izgledam ko retard u pičku, ma... Čovjek ti misli da sam mutav. Čitam komentare ljud na Trovu. Ostavit ću ovako, briga me. Izgledaš ko debil. Bože dragi. Skopčaj. Ebi ga ljudi, ne ide ovo zadnje. Ovo zadnje ne ide. Evo, zove gospodin. Miroljub. Jel ga ovdje zovem? Evo, zove. Dobro veče. Dobro veče. Evo, samo sekunda, sada ćete i mene vidjeti, samo da prebacim ovoga ovdje. Ja moram ja tebe da vidim da bude bolji, ovaj audio i video. Aha. Što sam ovdje u selu, nemam baš internet, ne moram ja tebe. Okej, okay, u redu. Bitno ti. Ne, ali čisto onako radi razgovora. da, live je trenutno. E pa dobro, ja sam malo primao na onom kanalu Britka Sablja. Da, imao... znam, pisali su mi bili ovoga što se tiče toga da ste imali najavio razgovor tamo. Pa sam najavio da ću sada budem kod tebe, pa će vjerojatno da se sad uključim kod tebe. Samo da ja ovoga, da vidim, možda ću čak i raditi nešto ovoga što se tiče razgovora, jer preglednije bi mi bilo da imam ja kameru, jer ovako dosta čudno malo okay, izgleda. Pa... Sad ću samo da shvatim kako. Evo, me vidite sada? Vidim te. E, super. Ma gori ti kuća u pozadini, nešto ti vatri. Ma ne, to je čisto ovako radi izgleda da bude malo ljepše. Ovo, ja sam to zamislio ovako. Mene su, zapravo, pošto sam vidio da na svim onim gostovanjima niste imali
ono baš konkretno live, ono pitanja i odgovore što su pisala baš djeca ovoga šta nas prate. Pa sam ja to zamislio ovako, ja sam zapravo stavio na Instagram, ima opcija jedna kao da se postave pitanja. Ja sam dakle zamislio to da zapravo da vas djeca pitaju nešto i onda da se zapravo vi nadovežete na to, a imam i ja par pitanja koje sam zapravo pripremio za vas, koje me stvarno zanimaju. Može, može. Prije svega htio bih vam reći ovoga da ono, stalno vas gledam one vaše isječke od vida i da ste zapravo jedan vrlo pametan čovjek za mene bar i da ste mi jedan od uzora. Ovoga, pa možemo krenuti sa prvim pitanjem. Može, može. Prvo pitanje je postavio Lugumerski, mišljenje o pandemiji koronavirusa. Pa to je jedno od bezbrojnih prevara kojima je izloženo čovečanstvo. Znači nije to ništa sad nešto novo sad. Da. Živimo u moru laži. Ne postoji ni jedan dokaz naučni da je bilo ko umro od koronavirusa, zato što nije rađena ni jedna obdukcija. I da bi utvrdio od čega je neko umro, moraš da uradiš obdukciju. Oni ne rade obdukciju, navodno zato što je to mnogo zarazno, pa da se ne bi neko ona cirkuzanija. Da. Ali oni su od čovjekanstva napravili majmune. Ti kad pogledaš šta se uči u debilanama, uči se da smo nastali od majmuna. Je, kad pogledaš šta se promoviše u fizici, uči se da smo nastali da je bio veliki prasak, to je jedan hinduistički koncept da se svemir širi, pa se skuplja, pa se širi. I to je jedan paganski koncept koji postoji u hinduizmu. Pa onda da je život nastao od neživog, to je isto jedan paganski koncept koji je zapisan u sumerskim pločicama koje su najstariji pisni dokumenti 3800 godina. Enuma Elish, kako se zovu te na toj pločici su ti zapisi o nastanku života u okeanu, od neživog i tako dalje. Tako da je cela nauka ti je potpuno satanizowana, razumeš? Ali ljudi ne znaju teologiju, ljudi ne znaju da postoje ljudi koji manipulišu čitavim čovečanstvom, satanisti. Ljudi nemaju pojma i s ljudima se manipuliše. Da, istina. Se manipuliše da svi puše cigare, da puše marihuanu, da piju alkohol, da se kurvaju. Korona, priča o koroni je jedna od brojnih manipulacija koja postoje. Nije to nešto sad novo, to je sad samo jedna nova manipulacija koja ima za cilj da se čovečanstvo, da se izvrši pritisak na one koji misle svojom glavom, jer rulja će da se, kao što rulja prihvata vakcine, oni će da prihvate, kao što prihvataju darvinizam i alkohol i kurvarstvo, oni će da prihvate i koronu i vakcinaciju, a ovi koji misle svojom glavom, oni će biti, neće biti optuženi da neće da budu satanisti, nego vi ugrožavate zdravlje čovečanstva, nećete da se vakcinišete i bla bla bla. Tako da je priča sa koroni ima jednu svoju pozadinu satanističku, da se izvrši dodatni pritisak na one koji misle svojom glavom. Inače, ne postoji ni jedan dokaz da je bilo ko umre od korone ili nije rađena ni jedna obdukcija. Da. Kraj priče. Moje prijateljici u debilani je deda umro od korone. Kao, a zapravo nisu im dali nikakav konkretno papir da je on zaista preminuo od korone. Ali mene više brine ovo što u školi oni nama daju debilani da nosimo maske. Samim time zapravo mi sami sebi štetimo. Jer te maske su stare po nekoliko dana, ima svakakvih bakterija unutra i svačega i onda mi to zapravo navlačimo cijelo vrijeme na taj nos i glavu. Ko te bije po ušima da ideš u debilanu? Imaš ti ove koji su... Treba da bežiš iz debilane. Da, ima takvih pitanja. Jer u principu... Pa znaš šta, ima mnogima je teško da napusti debilanu jer roditelji više stavičan pritisak. Ali brate, nemoj da nosiš masku ili stavi ispod nosa ili nešto. Razumeš, pravi neke, moraš da se spašava živu glavu, razumeš? Iduće pitanje je zapravo mišljenje o jednom čovjeku na kojem sam ja zasnivao zapravo svoj YouTube kanal. Naime, ja sam evo prije godinu dana sam krenuo se baviti sa ovim i zapravo stekao sam u godinu dana brojku od 40.000 ljudi, ali zapravo to ništa ne znači. Ali ja sam na tom čovjeku zasnivao svoj kanal, odnosno znate li možda ko je Zdravko Mamić? Bivši predsjednik fudbalskog kluba Dinamo. Dinamo, da. Ja sam zapravo, ja njegovu imitaciju glasa mogu napraviti.
I zapravo po tome sam ja, ajmo reći, postao poznat. Znači, mogu imitirati glas njegov. A ima i pitanje sada ovako Ivano postavio mišljenje o tom čovjeku. Pa taj Zdravko Mamić, to ti je jedan od najvećih biznismena Da, znam, istina. u novijoj hrvatskoj istoriji. On je od Dinama napravio fudbalski klub koji je ono bio jedan od najjačih u Evropi, koji je Da, igrao Ligu istina. šampiona nekoliko godina, ali znaš, zamerio se mafiji i onda su Je. skočili da ga likvidiraju, morao čovjek da pobegne u Bosnu i Hercegovinu, razumeš? Tako da Ma je, pa on je... da, mene su ovi mafija me sve protjerala, ja pa mač bato. Tako da on je, mislim sad, sigurno da se on bavio nekim muljanjem i ovo, ono, mislim u Da. savremenom biznisu ne možeš ti da radiš sve ono, da praviš milione, a da nema tu, razumeš, da si povezani sa ovima i sa onima i da tu, ima tu svakakih, ali on je od Dinama napravio jedan od najboljih evropskih klubova, mislim ono, imao je rezultate i ovo sad što Dinamo dobro igra, to je sve posljedica. Mislim, pravi dobre rezultate, to je sve posljedica prethodnog rada Zdravka Mamića. Tako da, razumeš, mislim, Zvezda kad igra Ligu šampiona, ona izgubi po 6-0, 5-0, a Dinamo je igrao, razumeš, ono sve tesne, pobeđivo u gostima, igrao tesne mečeve, za malo mu, za dlaku mu izmakne, razumeš, da uđe u nokaut fazu i tako dalje. Dinamo ima mnogo mnogo bolje rezultate sve zahvaljujući ovome Mamiću, tako da mislim što se toga tiče, što se tiče ovoga čime se on bavi fudbalom, to je on jedan od najjačih, mislim on i u novoj istoriji on je najjači. Dobro, pre toga je bio naprila je Zvezda tamo 90-ih godina dobre rezultate, ono tamo dok je bio Džajić, dok je vodio i onaj Cvetković kad je Zvezda osvojila Ligu šampiona, ali u ovih zadnjih 10 godina, 15, tu je Mamić uradio. Pa dobro, ja ne pratim fudbal, fudbal je blejanje, ja Da, nikom ne preporučujem istina. fudbal da prati, tako da bilo bi dobro da se Mamić bavi nekim pametnim stvarima, ali u fudbalu je on jak igrač. Odlično, iduće pitanje je postavio DeMarco, pitao je šta mislite o Forex grupama, ako znate šta to je. Pa znaš kako, sve te priče sa trgovinom novcem preko interneta i tako dalje, sve to kratkoročno može da donese neku zaradu, ali to je sve rizik, znaš, Da. to na duže staze ne može da funkcioniše, to je sve vrlo, vrlo špekulativno, znaš, ja nisam za takvu vrstu posla, ja sam za poslove koje se radi u kešu, ako je moguće. Ako nije u kešu, onda sve to, razumeš, mogu da ti blokiraju račun u svakom trenutku, može da pukne berza, mogu da puknu kursevi valuta, razumeš, pogotovo sad ove kriptovalute, to je mačka u džaku, ja to ne preporučujem. Da, jer u principu to ono može jedan dan porasti, a jedan dan skroz spasti. Ma da. Iduće pitanje postavio je Nemo20. Šta vi mislite o Nerad Tips? Onaj čovjek, ako znate, s kojim ste imali priliku razgovarati u jednoj emisiji. Pa čovjek radi dobar posao, mislim, dobro, on se bavi tu nekim stvarima koje ja ne podržavam, ali on radi taj posao, ima dojave, prodaje znanje, prodaje informaciju i tu radi dobar posao. I radi to na vrlo visokom nivou. On je i taj Porsche koji je kupio iz marketinških razloga, nije on to kupio da bi se on vozikao po Beogradu. I ja sam pričao sa njim. On čovjek razmišlja po mnogim pitanjima vrlo pozitivno, razumeš, tako da samo što svi ti poslovi kao što je taj koji se on bavi, to su poslovi koji su kratkoročni, znaš, na duže staze dobro je ako on tu može da uzme neku lovu i da onda napravi neku gajbu negde u prirodi, da se distancira iz sistema, da napravi odstupnicu, a taj posao da radi dok se može, a ovamo da pravi neki paralelni posao, jer, znaš, dolaze teška vremena i taj posao će da pukne, mislim, taj njegov posao će da propadne, ali dok može, on radi taj posao i uzima lovu. Samo taj posao nije nešto što može da se radi na duge staze, znaš. Mislim, čovjek je Uzima, sposoban, da.
Uzima lovu na buzdovanima. Pa prodaje znanje. Prodaje znanje buzdovanima. Znači, ti ako otvoriš restoran zdrave hrane, ne možeš da se obogatiš. Da. Jer ljude ne interesuje zdrava hrana. Ali ti ako otvoriš hamburgeriju da prodaješ leševe, to svi kupuju, razumeš? Prodaješ cigare, tu se zarađuju pare. Razumeš, alkohol. Tu je lova, nije lova u zdravlju. Zdravlje se niko ne bavi. Razumeš, ti otvoriš prodavnicu zdrave hrane, nećeš da se obogatiš. Ali otvoriš apoteku, ovi buzdovani svi dolaze, razumeš, da se kljukaju hemijom. Tako da, živiš u svetu gde ti ne... Teško je da ti napriš neke milione na pametnim stvarima. To je jako teško, ljude ne interesuju pametne stvari, znaš. Iduće pitanje je postavio Nikola. Može li gospodin Miroljub reći svoje mišljenje o novonastalom filmu Dara iz Jasenovca? Ako ste znaš pogledali. Kako film... Da, gledao sam film. Pa, znaš kako, film je... realno prikazao, mislim realno prikazao, prikazuje na jedan vrlo pečatljiv način šta se tu radilo, znaš. Međutim, film nije, mislim, tu se nije ni moglo da se priča o pozadini sukoba na prostorima bivše Jugoslavije za vreme Drugog svjetskog rata. Jer u zadnjih 200 godina, a i više, ali u zadnjih 200 godina naročito, posle Francuske revolucije 1798. godine, na prostorima, evo pričamo o prostorima bivše Jugoslavije, prostor bivše Jugoslavije bio pod udarom različitih međunarodnih terorističkih organizacija i različitih tajnih društava koji su kontrolisali političare i ljude u svim narodima na prostorima bivše Jugoslavije. I oni su se borili tu za interes. Tako da sukob koji je bio za vreme Drugog svjetskog rata, za vreme Prvog svjetskog, uopšte sukobi u celom 20. veku, uključujući i prethodni rat na prostorima bivše Jugoslavije, to nije bio sukob između Srba i Hrvata, između Albanaca i Srba, između, ne znam, Bugara i Srba, između Bošnjaka i Hrvata, Bošnjaka i Srba. To je bio sukob međunarodnih terorističkih organizacija koje su finansirali određene političare i interesne grupe za ostvarivanje svojih sebičnih ciljeva. Razumeš? Ali to može da razume samo neko ko pozna istoriju. Naprimer, ti imaš da se nezavisna država Hrvatska i ustaški pokret povezuje sa Hrvatima. Ne. To je potpuno netačno, istorijski. Znači, Ante Pavlić je na izborima u Kraljevini Jugoslaviji imao samo 2% glasova. Znači, Hrvati za njega nisu glasali. Oni su glasali, ti koji su izlazili na izbore, su glasali za Vlatka Mačeka, znači, koji je bio predsjednik Hrvatske seljačke stranke. Znači, ljudi sa sela koji žive u prirodi, oni su glasali za nešto drugo. A Ante Pavlić je imao vrlo malu podršku hrvatskog naroda. Znači, ali imao Hitlerovu podršku. Molim? Ali ima od Hitlera podršku, jer Vlatko Maček je u principu odbio Hitlera. Odbio je Hitlera i tako da. Tako, Vlatko Maček je odbio Hitlera, ali Antu Pavelića su i NDH su formirali međunarodne terorističke organizacije, ne Hrvati. Hrvati su želeli da žive koji svi drugi narodi u miru. A šta se pitaju Hrvati? Kad njih okupira nacistička Nemačka, ko sme da pisne? Ante Pavelić je došao na vlast, o tome se ne priča. O tome se istoričari o tome ne pričaju. Ante Pavelić je došao na vlast, on je prvo pobio sve najpoštenije Hrvate koji su mu se suprotstavljali. Znači, on je to sve pokidao, pa je onda išao da ubija ostale, razumeš? Tako da NDH nema nikakve veze sa Hrvatima. Mislim, imaju Hrvati odgovornost što su dopustili da im se to da se na teritoriji gde žive Hrvati instalira takva jedna tvorevina, ali to se desilo i u Srbiji, to se dešava u svim, poleti velika moćna Rusija. Razumeš, oni pošalju, razumeš, Lenjina i Trockog i sruše rusku carevinu. A znaš kolika je Hrvatska i Srbija, to su male državice u poređenju sa ogromnom Rusijom. Oni razvali jednu veliku Rusiju i sruše ruskog cara, ubiju ga, pobiju mu familiju i instaliraju najgore ubice i koljače, razumeš, dovedu Staljina. Sad mi pričamo o Hitleru, kako je on bio neki ubica, koljač i tako dalje, a ne pričamo o komunistima i o Staljinu. Vidiš, statistički podaci kažu da su nacisti ubili oko 10 miliona ljudi
A komunisti su ubili 100 miliona ljudi. Znači 10 puta više. I mi danas obeležavamo dan pobjede nad fašizmom, kada su komunisti... Ušli u Auschwitz i oslobodili ovoga... Kad su komunisti ušli u Auschwitz, ušli u Jugoslaviju, instalirali Josipa Broza, Zlikovca i ostale diabolike, razumiješ? I to su takvi... Tako da to što se slavi dan pobjede koljača koji su ubili 10 puta više ljudi nego nacisti, to ti je mantra isto kao koronavirus. To ti je mantra kod darvinizam. Tako da film Dara iz Jasenovca ima poruku, ima pozitivnu poruku da ljudi vide kakve su se brutalnosti radile i da je to poruka nama šta će s nama da rade ako mi ne prihvatimo novi svjetski poradik. Ako mi ne budemo hteli da prihvatimo da budemo alkoholičari, kurvari, narkomani. Evo ti vidiš u debilani. Da. Debilani, ako nešto progovoriš pametno, oni idu da ti se krvi napiju, da te šikaniraju, da te vređaju, da te fizički i seksualno zlostavljaju, da ovo, da ono. Tako da film Dara iz Jasenovca samo pokazuje ono što će nama da se desi ako se ne budemo pazili. Jer ja kažem, to što se desilo u Jasenovcu i to što su izginuli, najviše su izginuli u Jasenovcu Srbi, u Auschwitzu i u ovim nemačkim konclogorima su izgubili Jevreji. Ja kažem, to je najveća sramota i za Srbe i za Jevreje, što su to dopustili. Znači, daj da mi ne budemo žrtve nekih belosvetskih satanista. Zato treba da se pripremamo, da se osposobljamo za život u prirodi, da pravimo odstupnicu. Jer kao što su ubijali, klali, razumeš, ti teroristi u Jasenovcu i u Auschwitzu i tako dalje, sutra će nas tako da kolje. I onda će da kažu, evo vidiš, Hrvati poklali Srbe u Jasenovcu. Nisu Hrvati poklali Srbe u Jasenovcu, nego su poklali međunarodni teroristi preko svojih instrumenata među hrvatskim zlikovcima. Tako su isto 5. oktobra 2000. godine, kad se desio državni udar, ovde kad su doveli, razumeš, imamo mi i srpske Paveliće. Razumeš, Zorana Đinđića, Koštunicu, Čanka, razumeš? Da, šta su oni ovde napravili? To je bio masakr, brate. Josip Broz. Pa Josip Broz je veći zlikovac nego Ante Pavlić. Ali on, Josip Broz je heroj ko ima kuću cveća. Tako da, to su takve manipulacije i za onoga ko je pametan, on će iz tih filmova kao što su Schindlerova lista, Dara iz Jasenovca, da prepozna šta će da se desi svakom pametnom čoveku ako se ne bude pazio. I ti sutra možda kukaš, e, poklali mi familiju, zaklali mi deco. Pa što si to dopustio, majmune jedan? Što si nisi sklonio negde u šumu, u prirodu, razumeš? Ti sutra kmečiš, razumeš, pobili ti familiju, pa što si nisi sklonio buzdovane jedan, razumeš? I ti kad ljudima pričaš pametne stvari, oni se ismejavaju. I sutra kad nagrabu se, oni će da kažu, ti si kriv. Oni su krivi. Evo, navešću ti primer. U drugoj polovini 14. veka je bila velika, to je vrlo poučno s ovim danas, s ovom koronom. U drugoj polovini 14. veka Evropu je zbog stravične higijene, jer su ljudi u Evropi živjeli kao svinje. Zbog stravične higijene desila se epidemija kuge, gde su izginuli milioni i milioni ljudi. A oni koji su bili najzdravi, među kojima je bilo jako malo obolelih od kuge, su bili Jevreji. Jer oni jedini čitaju Bibliju i oni su se najviše pridržavali tih principa higijene koji su zapisani u Bibliji. Pazi šta se desilo. Ovi narodi evropski su skočili i optužili Jevreje da su oni krivi za kugu. Znači, oni su krivi. Oni koji žive najzdravije, najviše poštuju zakone higijene, oni su optuženi da su oni izazvali epidemiju kuge, da oni truju bunare, da oni rade ovo, da... E, tako isto sutra. Sutra će oni nas da optuže, koji pričamo o zdravlju, o higijeni, o životu u prirodi, protiv kurvarstva. Oni će nas da optuže, vi ste krivi, vi nećete da se vakcinišete, vi sprečavate da se formira kolektivni imunitet. I oni će da izmisle 1000 lažnih priča, koje će ova rulja koja se vakciniše, ovi šupljoglavci koji veruju u darvinizam, oni će u to da poveruju, oni će sutra da skoče nas da ubijaju i da kolju. Tako da, sve to što mi što čitamo iz istorije i film Dara iz Jasenovca, to je slika šta će nama da se sprema. To treba da bude poruka filma Dara iz Jasenovca i drugih filmova sličnih o konclogorima i ubijanju ljudi.
prijatelju, pazi se, jer će to sutra tebi da se desi, ako budeš bio budala. Znači, treba spasi živu glavu, brate, to je sramota da izgine toliko ljudi, to je samo jedna nebriga, razumeš, to je nebriga, za mene je 6 miliona ubijenih Jevreja u Drugom svjetskom ratu jedna najveća sramota i jevrejskog naroda, što su to da sebi dopustili. Jevreji su živjeli po gradovima, sekularizovali se, stigla ih pogibija. Razumeš? Tako da to je... Mislim, ljudi će pod dejstvom političara da se dalje kolju, jer satanisti imaju interesu da što više huškaju narode jedni protiv drugih. A u stvari film Dara iz Jasenovca treba da bude poruka šta će svima nama da se desi ako hoćemo da živimo ispravno, a ne sklonimo se od ludaka. Možemo iduće pitanje. Može. Što mislite današnjoj omladini i curicama koje već sa 15 do 16 godina kreću ići u klubove i imaju cigarete u rukama? Pa znaš šta, sigurno da se nad omladinom vrši jedan stravičan duhovni genocid, ali je također činjenica da ovo što ja pričam najviše prati omladina. Znači da je omladina kakav god da je razvaljena, ipak najzdravi deo našeg društva. Najviše klinci prate ovu priču i mladi ljudi i ovo što ja pričam. Znači da se to mnogima sviđa, razumiješ? Tako da, koliko god da su klinci zastranili i da ih naopak uče, velike su šanse da mislim, za njih ima najviše nade, znaš. Ovi matori koji su razvaljeni, ti ćeš starog konja teško da izdresiraš. Ove mlade možeš da dovedeš u red. Tako da, stanje je katastrofalno, ali mislim da ima nade. Ja svoje prijateljice iz razda pokušavam dovesti u red, jer one je odmah pod velikim odmorom, odmah cigaretu u zube i boli njih briga. One uopće ne razmišljaju o tome imaju li kakvih problema, njima je zapravo najveći životni uspjeh da zapale cigaretu i to meni užasno ide jako na živce. I ne znam što da radim sad. Jer mi najbolje da se sklanjaš od devojkama, nemoj uopšte ni da pričaš, možda se moliš Bogu za nju, to je što možeš ovako, ispada ti nešto, pričaš, ispadneš sektaš budala, gledaš svoja posla, sklanji se i... I prijatelje me konkretno ismijavaju, bili smo na moru, išti kao sa društvom i oni mi ismijavaju jer ja neću pušiti travu i piti alkohol. Pa meni to isto nije normalno kako neko može tako... Ne vidim potrebu u svjesnom ugrožavanju svog zdravlja. To mi ne ide u glavu. Koliko god je on budala u glavi, ne znam kako možeš svjesno, ako konkretno na kutiji cigareta piše pušenje ubija. Ne znam kako kod vas piše u Srbiji, ali kod nas u Hrvatskoj piše tako. Znači, ne razumijem kako neko onda svjesno može nešto staviti u usta. I znate šta još jednom mislim? Ja mislim da konkretno ovisnost ne postoji. Znate zašto? Zato što ovisnost, zapravo neko svjesno sam sebi stavlja cigaretu u usta. Recimo neko puši 20 godina. I on kaže, ne mogu ja prestati, ja sam ovisan o tome. Pa on sam sebi svjesno stavlja u usta cigaretu, zar ne? Da, ali posle on postane zavistan. Jer formiraju se u međumoždanim ćelijama, formiraju se određene veze koje da bi ti prekinuo te veze koje su formirane, moraš da prestaneš da upražnjaš takve aktivnosti. Tako da oni postaju zavisnosti. Ali ovdje se postaje jedno drugo pitanje, a to je šta ćeš ti sa njima na moru? Šta ćeš ti s tim buzdovanima na moru? Pa nisam znao da su buzdovani baš tolike da puše travu. I odmah sam se maknuo od njih i išao sam spavati u sobu. Ja nisam nigdje bio u prisutstvu njihova kad su to radili. Treba si malo više da otvoriš oči pre nego što si krenuo s njima. Ali ne družim se više sa njima svakako. Znači, naučio sam lekciju da se baš ne trebam družiti s takvim ljudima. Sad imam jako uzak krug prijatelja, možda dva prijatelja imam, muška s kojima se to stalno družim, niti puše, niti piju, isti su po principu kao ja, imaju nekakvu viziju u životu. Odlično. Ajmo dalje na pitanja. Što mislite o cjepivima za koronu i dolaze li poslije cjepiva čipiranje? Pa, vakcine ili cjepiva su jedan stari paganski koncept. Kao što je evolucija, kao što je i veliki prasak. U medicini postoji
jedan paganski koncept koji su razvili upravo ti stručnjaci koji su stare vremena, ti si imao na primjer da su ljudi živjeli po gradovima i ti gradovi su bili opasani zidovima i ljudi su tu živjeli da bi se sačuli od pljačkaša. I oni su bacali izmet i mokraću i smeće kroz prozor na ulicu. Tu se širila stravična zaraza. Ljudi su bukvalno živjeli kao svinje. I vjerovali su razne gluposti, vrađbine. Na primjer, ako te neko pogodi kopljem u nogu, ti ćeš da se lečiš po principu isto se istim leči. I onda oni su uzimali, pošto tebe pogodilo koplje, oni ti izvade koplje iz noge i onda uzmu iglicu i iglom te bodu u rame, uvo i neki drugi deo tela i tako oni tebe leče. Isto se istim leči. I to je danas ušlo u medicinu, to se zove akupunktura. Jedan paganski debilski koncept. Onda, na primjer, ako ti povraćaš, zato što si jeo neko smeće, otrovo si se, oni tebi daju supstancu koja izaziva povraćanje, ali u maloj količini, jer se isto istim leči. I onda to razlože sa malo vode i ti to popiješ i tako ćeš ti da sprečiš povraćanje. Isto se istim leči. Krajem 18. veka živo je u Britaniji jedan nadri lekar, zvao se Edward Jenner. Tamo su bile jako puno bolesnih krava od kravljih boginja, jer su te krave živele u nehigijenskim uslovima. To su bile kraste po telu, po vimetu i tako dalje. I ovaj Edward Jenner, taj nadri lekar, on se pridržavao tog principa isto se istim leči. I on je uzeo gnoj od bolesne krave i ubrizgao jednom dečaku od 9 godina i onda po principu isto se istim leči. I onda je pokušao, i onda ga je pokušao da ga zarazi boginjama. I gle čuda, dečak se nije zarazio. Zato što mu je ubrizgao razblaženi gnoj bolesne krave. I onda od latinske reči vaka, što znači krava, ovaj princip lečenja isto se isti leči se nazvalo vakcina. Znači od vaka, što znači krava. Tako da je koncept vakcinacije jedan paganski, ne znam, božački, nenormalni, suludi koncept. Razumeš? I cijela ova priča oko vakcinacije, to je nešto pagansko, to je satanističko, to je koja evolucija? Kao veliki prasak i tako dalje. Tako da to je jedan debilizam, idiotizam, ali narod je stoka, narod u to veruje, oni su od naroda napravili majmune. Da li će oni da li je posle ovoga vakcinacije, da li će da ide čipovanje, mi to ne znamo. Šta će oni da rade, šta će satanisti da rade od stoke u svom krdu, to mi ne znamo. Da li će da ih čipuju, šta će oni s njima da rade, mi ne znamo. I mi ne treba time da se bavimo. Znaš, mi treba da gledamo svoja posla, kako da zbrišemo negde u prirodu, da sačuvamo živu glavu. Evo danas mi je stigla iz štampe knjiga Vlado Šipčić. Vlado Šipčić je bio jedan veliki junak koji je zadnji ostao u toj komunističkoj Jugoslaviji, koji je pružao otpor i krio se po šumama, nisu mogli da ga navataju. On nije hteo da bude komunista i da se preda. I on je živao u šumi, po planinama i sačuvao živu glavu. Razumiješ, oni su poslali, pošto nisu mogli da ga navata, oni su objavili da su ga ubili, ali nikad nisu pokazali njegovo telo. Tako da ta knjiga je jako dobra, ima je ja sam je postavio na mom forumu Centra za prirodnjačke studije, biće uskoro i na sajtu naukajreligija.com u odeljku istorija, koga interesuje pročita. Tako da, biće veliki progon, svašta spremaju, a šta će s njima da rade s ovim buzdovanima, da li će da ih čipuju, da li će da im stavljaju žigove, šta će da im rade, ja se stvarno time ne bavim. Oni će da ih obeleže na neki način, a kako, da li sa korona pasošima ili ovo ili ono, to je tehničko pitanje. Znaš, ti kad imaš krdo u toru, šta će s njima da radi? Znaš, kad uđe vuk u tor sa ovcama, ne razumeš šta će da im radi, ima da ih pokolje sad, kako će da ih pokolje na ovaj način, to je sad tehničko pitanje. Iduće pitanje, što mislite o zarađivanju novaca putem igrica? Znaš kako, ako nemaš drugi izvor prihoda, ako te roditelji maltretiraju, pa da skupiš neke pare, a ne znaš ništa drugo da radiš, da skupiš pare da spašava živu glavu, to može da bude opcija, ali na duže staze igranje igrica ti je štetno za zdravlje, znaš. Je, da. Igrica je štetno za zdravlje, to ti je isto kao da se baviš profesionalnim sportom. Ti možeš da uzmeš pare na profesionalnom sportu,
ali tako narušavaš svoje zdravlje i fizičko i duhovno. Tako da igranje igrica nije nešto što je zdravo za, ni za duh, ni za telo. Tako da, ali ako ćeš da zaradiš neke pare, da zbrišeš iz grada, razumeš, to ti je ko kad si gastarbajter, odeš u Nemačku da radiš, tamo se patiš ko velikomučenik među onim tupavcima, dijabolicima, ali ono, znaš, da zaradiš neku paru jer ne znaš ništa drugo da radiš, i onda dođeš kući i odeš negde u selo, kupiš neko imanje, jer tvoje roditelje te stvari ne interesuju, oni žive u gradu, u betonskom kavezu, od penzije. Tako da igranje i zarađivanje novca od video igrica, može da bude u nekom kratkom periodu da bude korisno, a duže staze se to nikako ne preporučuje. Da, ja sam isto svjestan da ovo dugoročno nije dobro ovoga, ali ja sam ovo u principu krenuo čisto iz razloga jer je bila pandemija, bili smo svi zatvoreni doma ono cijelo vrijeme i nisam imao šta raditi, imao sam kompjuter i rekao ajde idem malo ovoga se šalit na internetu i evo dosta sam zapravo ljudi pomogao. Pomogao sam je onoj djevojčici, ako znate šta je izgorio stan u Beogradu, ne znam kako se zvala, zaboravio sam, ali uglavnom za nju sam prikupio novac ovoga, ljudi su uplaćivali i tako smo mi zapravo poslali neki svoj dio i zapravo na to ono, to je nekakav smisao tog cijelog ovoga posla. Pitanje je zašto ste protiv pušanja ako je to nečiji osobni izbor? Ja sam protiv pušenja kao loše navike, a da će neko da bira, nisam ja protiv toga da neko izabere da puši. Ja sam protiv toga da izabere da puši neko koji je u mojoj porodici, koji je meni poveren. Znači u mojoj kući ne može se puši. A iznad moje kuće šta će drugi ljudi da rade, ja se nikome ne mešam u život. Ja mogu ako me pitaju ljudi da kažem vidi pušenje štetno zato, zato i zato, ali sam ja protiv da drugi puše, nek puše, u demokratiji neka puše. Ako se obnovi teokratija, onda je to druga stvar. I ako se ja nešto budem u teokratiji, onda pušači će, na primjer, pušači neće moći da budu vozači gradskog autobusa, neće moći da budu vozači lokomotiva na železnici, neće moći da budu vozači autobusa međugradskih. Ne možeš da budeš taksista i da pušiš. Tebi se menja hemija mozga i ti ćeš da voziš ljude po gradu, razumeš, luda kuća, ono 300.000 automobila, a ti drogiran sa duvanom. Znači, ti si sposoban da vodiš brigu ni o sebi, a kamoli o drugim ljudima, znaš. Tako da, a sad u demokratiji, da li će da budu gej parade, da li će da se drogiraju, da li će da otvaraju javne kuće, ja tu ništa ne mogu da uradim, ja mogu samo da radim na tome da se dovodim u red i da druge pozivam da se dovode u red, da Bog obnovi teokratiju. Kad Bog obnovi teokratiju, onda se zavodi red. Sad ne mogu ja da zavodim red i da se nekome mešam u život. Niti to radim. Osim onima koji su pod mojim krovom. U mojoj kući se zna red, kome se ne sviđa, ko neće da bude deo moje porodice, nek ide da je moje bolje. Evo, dobili ste pozdrav od ovoga jednog gospodina koji ide na vaš institut za prirodnu medicinu. Hvala. Sljedeće pitanje je postavila Andrea sa YouTube-a. Pita, ako možeš da pitaš Miroljuba šta misli o Albertu Einsteinu. On je bio čovjek koji je isforsiran da bude veliki naučnik. Nije on nikakve specijalne doprinose dao nauci. Te njegovi matematički modeli koje on dao su objašnjeni na mnoge druge načine od strane nekih drugih naučnika koji nisu tako izreklamirani, ali od njega su napravili ikonu u nauci zato što on nije bio biblijski religiozan. On je bio deista, on nije verovao u Boga kao ličnost, on nije verovao u biblijskog Boga. I zato su oni od njega napravili ikonu, međunarodni kriminalci, isto kao što su i od Charlesa Darwina napravili ikonu. Tako da ja nemam neko mišljenje o Einsteinu kao nekom velikom naučniku. Jedina dobra stvar kod njega je bila to što je bio oženjen sa ženom sa naših prostora. Tako da moguće da je ona radila ta otkrića, a on to sebi prepisao. Tako da i to je moguće. Evo iduće pitanje postavio Matija. Da li bi ukinuo debilanu, odnosno školu? Ne
ne bi ukinuo školu, ali bi ukinuo debilanu. Znači, ako se obnovi teokratija, sve debilane će da budu ukinute, neće moći da se deca maltretiraju nigde. Školu će moći da otvori kogod hoće, izvoli, ponudi, ako roditelj može da šalje decu da uči školu ovu, onu, ali obavezna debilana u teokratiji neće biti. Ideš da učiš, znači, postoji škola gde se nešto uči, gde nešto naučiš što će ti trebati u životu. Ne možeš ti nekog da prisiljavaš da ide u ateističke, satanističke škole, da se promoviše narkomanija, darvinizam i tako dalje. Znači to, da ti nekoga prisiljavaš da bude dijabolik i ludak, to u teokratiji neće moći. Tako da, ako da Bog da se obnovi teokratija, debilani će sve da se ukinu u teokratiji, a škole će da budu. Izvoli, biraj školu koju hoćeš i da učiš šta ti se sviđa i da se razvijaš u smeru u kome ti želiš, a ne da ti neko nameće na pamet da učiš binomni obrazac i trigonometriju i gluposti, geografiju Australije i Južne Amerike, razumeš, mislim, to neće biti u teokratiji. Iduće pitanje za gospodina Miroljuba, šta misli za UKQ, ne znam jeste možda čuli za nju? Čuo sam to, ona nešto što ima neke nokte, neka padavičarka nešto. Ona, da, beš... kamenjarka neka. Neka, ma nećemo nje. Za nju treba se molimo Bogu da je dovede u red. Njoj ni Bog ne može pomoći, ja mislim. Može. Ako Peranović izađe na slobodu uskoro, da ode kod Peranovića, Peranović će nju brzo da dovede u red. Iduće pitanje je što mislite o Filipu Zavadlavu, ne znam jeste čuli možda za to, to je bilo popularno prije jedno dve godine, čovjek zapravo koji je uzeo stvar u svoje ruke i poubijao jedno dvoje tri ljudi sa kalašom, ne znam jeste čuli možda. Pa čim je to uradio znači da je dijabolik neki ludak. Jer su mu bratu, zapravo brata su mu ocjenjivali da će ga ubiti zato što je brat bio... odnosno brat se nešto drogirao, tako nešto, nisam točno upućen, ali... Brat se drogirao i on išao da pobije ove što su... Ga ucjenjivali kao nešto, za dug neki, nešto. Brat se drogirao, bio dužan, a te si dužan, te vrati dug. Šta se, ja treba da pobijem narkomane, znači imao je opciju A, da on vrati dug svog brata, ali onda je platio taj dug, ovaj bi nastavio da pravi nove dugove, razumiješ? Istina. Tako da je zaglavio u zatvoru, ovako su poginulo oba dvojica, ovaj umro od droge, a ovaj zaglavio u zatvoru. Evo iduće pitanje, što mislite o Kristijanu Goluboviću? Znaš šta, ja nisam nešto pratio njegov rad i njegov život, vidim da je bio po zatvorima i ovo ono, tako da nisam ja pristalica takvog načina života gde ti ideš po zatvorima. Nije on bio po zatvorima kao što su mene hapsili ovi iz Blica, što sam pričao pametne stvari, nego su ga hapsili što je pravio neka kriminalna dela, ali ne znam ja, ono što ja znam to je da je on bio dobar sa nekim ljudima koji su bili ovako patriote i znam da nije nikad bio, to je plus što se mene tiče kod njega i druga stvar, nikad nije učestvovao u rušenju vlasti, što je isto pozitivna stvar. Tako da to su ovako pozitivne stvari o Golubovića, a ovo što se tiče negativnih stvari, ja nisam pratio njegov život, tako da ne bi mogao, mislim, ali ne preporučujem takav stil života kad si stalno po zatvorima, on je, ja ne znam, više od pola života proveo u zatvoru, tako da nisam za to takav način života. Onda, što mislite o gej brakovima koji žele da se odobre u Srbiji? Pa neće u Srbiji da se odobravaju gej brakovi, nego hoće da se pravno uredi da ako postoji partnerska zajednica osoba koja su gej, da se pravno reguliše imovinsko nasledstvo. Nisu to brakovi, znači, nego su... Jer je tako pitanje postavljeno, ja nisam znao, nisam upućen. Pa dobro, to ovi koji hoće da napade vlast u Srbiji, kažu da će u Srbiji da se legalizuju gej brakovi, ne radi se o legalizaciji gej brakova, nego se radi o pravnom regulisanju istopolnih partnerstava. Znači partner, kao što se danas zabavljaju muškarac i devojka, tako i istopolni. I to je nešto što ti moraš da uvedeš
ako hoćeš da budeš dobar sa svjetskim sa siromašnima. Ne. Svjetski kriminalci koji vlade ovim svijetom i koji kontrolišu medije, banke i finansijske tokove, to su ljudi koji su pod uticajem gej lobija. Znači oni promovišu tu priču da se homoseksualizam, koji je jedan od najperverznijih oblika i stilova života, jedan od najbolesnijih načina života, da se... To je u stvari promocija satanizma. Homoseksualizam je jedan od najmoćnijih oblika satanizma. I to jednostavno ti moraš da uvodiš ako hoćeš da dobiješ finansijske pozajmice, oni to zovu investicije, nisu nikakve investicije, to su finansijske pozajmice. I ti moraš da uvodiš te zakone da bi dobio finansijsku pomoć od međunarodnih kriminalaca. Jer rulja hoće platu, hoće penziju, njih ne interesuje odakle dolaze te pare, da te pare dolazi od gej lobija i država jednostavno mora da uvodi te zakone da odobrava gej paradu, inače nema para, nema investicija, nema. A kad nema para, onda imaš ustanak u državi. Onda imamo iduće pitanje, samo da vidim. Što Miroljub misli kada će biti kraj svijeta? Pa ja mislim vrlo brzo, za manje od 20 godina, to je moje mišljenje. Možda čak i za 15 godina, ali ono što je mnogo važnije od toga kad će biti kraj sveta je kad će da počne žestoki progon i kad će da počnu sukobi i kad će da počnu ratovi koji će biti uvod u kraj sveta. Znaš, to treba preživati. Tako da dolaze teška vremena, nažalost. Kraj sveta vrlo brzo. Što mislite o Baki Prasetu, odnosno o Bogdanu Iliću? Pa nemam nekog. Mislim, dečko ima potencijal, razumeš? Ima dečko potencijal, njegov otac je sveštenik, to znači da ima neko teološko, slušao o nekoj teološkoj priči, ali u njegovoj priči nema ništa, razumeš, on se samo glupira, majmuniše, zafrkava, i nije to, znaš, ja kad se šalim, gledam da to bude sa naravoučenjem, tako da... Ali ne živi po nekim teološkim pravilima, ono, imao je spolni odnos sa maloljetnicom i tako. Pa dobro, to što imamo poljeno sa maloletnicom, to je nešto, šta znači maloletnica, pa danas devojčice ulaze u seksualne odnose sa 12-13 godina, da. Razumeš? A u srednjoj školi ćeš ti teško naći devojku, razumeš, koja je nevina, one se mrkaju sa 16-17 godina, sa 17 godina ćeš, evo, koji si ti razred je bila, ne? Treći. Evo, aj ti sad meni, koliko ima u tvom razredu, koliko ima devojaka? 20. 29, evo otprilike, ne znaš ti sad, nisi ti držao sveću njima, ali od tih 20 devojaka, koliko ima njih da su nevine, po tvoje proceni? Po mojoj proceni ja bih rekao nevinih jedno, možda desetak. Desetak? Da. Znači pola ima nevinih. Da, ne znam sad točno, nikad nisam razmišljao o tome baš na taj način. To je velika cifra. Ja sam mislio rećeš 2-3 nevine. Znači, a koja si ti škola? Ali su upravna škola. Upravna. Ali su sve zato polupane skroz u glavi, nemaju uopće, Bože pomozi. Tako da sad Baka Prase mrka neku od 17 godina, 16. To je ko dobar dan, razumiješ? One se odvaljuju već u osnovu, ono, 7. i 8. razred već kreće kidanje, a ono kad dođe srednja škola, to je odvaljivanje. Da. Tako da nije to što Baka Prase mrka tamo neke klinke, to nije toliko, one se i tako mrkaju, nego problem je što on promoviše, znaš, on ne promoviše ništa pametno, znaš, on se samo zafrkava, i nije to neka zafrkacija sa naravoučenjem, da ima neku pozitivnu poruku, tako da nije on neki primjer omladini, razumiješ, on je negativan primjer omladini, ali on je mlad čovjek i veliki je potencijal, tako da bio je pre 2000 godina neki, zvao se Savla iz Tarsa, koji je bio razbojnik, razumiješ, gori nego Baka Prase, pa se prizvao pamet i postao najjači Hristov apostol, apostol Pavle, tako da i Baka Prase može da postane Baka Pavle, razumiješ, postane apostol. Neko ko...
hoće da se prizove pameti, da se okrene i... Jer ima, ima štof, otac mu je sveštenik, tako da on ima, ima, ima neko predznanje i, i... Tako da... Imam ja sad jedno pitanje, pošto ja ovoga vježbam u slobodno vrijeme. Još jedno pitanje, jeste li čuli za suplement kreatin? Da, i ne preporučujem ga nikako. Da, to sam vas htio ovoga pitati. Ne preporučujem, sve to jako štetno za zdravlje. On može trenutno ti da neki benefit, ali na račun uništenja tvojeg zdravlja, tako da to nikako ne preporučujem. Evo pitanje sa YouTube-a, jeste li čuli za slučaj David Dragičević i Dženan Memić likvidirani, koji su likvidirani, jedan u Sarajevu, jedan u Banja Luci? David Dragičević, a to sam čuo, onog što su i bili... I Dženan pošli, Memić. Da, to je pitanje sa YouTube-a, evo sad. A Dženan Memić, ne znam, to nisam čuo, a za Davida Dragičević sam čuo. Tip je u 3 ujutru blejao po, po, po Banja Luci i, ne, i poginuo. Da. Znate, šta ćeš ti u 3 ujutru na, na ulici, aj mi reci. I poginuo i sad ubili ga, brate, sedi kući, ideš na vreme da spavaš, razumeš, tako da... A ljudi se bave glupostima, razumeš, neko drugi je kriv što je on skitao u 3 ujutru. Nije. Ovoga, iduće pitanje postavio Bandara. Zašto ste vi išli u školi, u školu i završavali fakulteta, savjetujete druge da ne idu u školu, da je ne završavaju? Ja kad sam bio klinac nije bio ni jedan Miroljub Petrović da me nauči šta treba da radim. Nama je ispiran mozak da je najveći uspeh u životu da završiš školu i da završiš fakultet. Fakultet, da. Ovaj, i meni je ispiran i da se baviš sportom. Meni je ispiran mozak i ja sam se svime time bavio, bio sam najbolji u školi, bio sam najbolji u sportu. Ja sam godinu dana mlađi od Dražena Petrovića, ovaj, igrao sam u to vreme košarku, ali sam bio nezadovoljan i nesrećan, nije bio Miroljub Petrović neki da mi kaže. I onda sam shvatio koliko je to glupavo i napustio sam fakultet kad mi je ostalo još 4 ispita do kraja. Međutim, kad sam postao religiozan, onda su počeli da me prozivaju da ja ne mogu da iznosim dokaze za Bibliju jer nisam kompetentan. Nemam nikakvu školu završenu, moram da bi mogao da pričam o fosilima, moram da budem paleontolog. Ja sam zato upisao paleontologiju na geološkom fakultetu da bi samo iz razloga da bi mogao javno da nastupam, da branim Bibliju i religiju. I zahvaljujući tome što sam završio geologiju, ja sam pozivan na brojne televizije kao geolog i paleontolog da o tome pričam. Posle sam završio medicinu u Americi i zato sam bio pozivan na mnogim televizijskim emisijama kao neko koji je završio medicinu, da pričamo o medicini. I, a kad sam bio u Americi, vidio sam da ako nemaš doktorat, oni te ne smatraju ozbiljno. Tako da sam ovaj, zbog toga i doktorirao na filozofskom fakultetu. Znači, ja sam završio škole iz samo jednog razloga, da bi mogao javno da nastupam, ne da bi se ja time bavio, ja se time ne bavim. Ja se bavim poljoprivredom, živim na selu. To je moj ovaj, posao glavni koji se bavim, poljoprivreda. A i život u prirodi, a geologijom, paleontologijom, filozofijom, medicinom se bavim da bi ljude edukovao i da bi javno mogao da branim koncepte. E sad, u moje vreme kad sam ja studirao, nisu bili online fakulteti. Da su bili, ja bih studirao online fakultete. Znači, ja sam zato otvorio moje online fakultete za prirodnu medicinu, za istoriju, za organsku poljoprivredu, za kreacionizam, da ko hoće studira, može da studira online za sitne pare i da se ne maltretira, da studira, da ide 4 godine na fakultet i magisterij i doktorat, ko što sam se ja cimao. Znači, ja sam sad utabao stazu svima onima kojima treba diploma da bi moglo javno da nastupaju. Jer diploma je samo jedan oblik, viši oblik vizit karte. Diploma, ovaj, to je svrha diploma. Ti ako hoćeš da budeš stručnjak u oblasti nekoj, ti moraš da učiš od pametnih ljudi, razumeš, a ne da ti studiraš fakultete. Na fakultetima ništa ne možeš da naučiš. Fakulteti su leglo neradnika i tupavaca i polupismenih ljudi. Ti završiš fakultet i posle ideš kod stručnjaka da od njega učiš. Pa zašto si onda išao na fakultet? Ideš odmah kod stručnjaka da odmah učiš. To je razlog zašto sam ja studirao. Samo da bi mogao javno da nastupam, jer ne možeš javno da nastupaš ako nemaš završeno neki fakultet. Evo iduće pitanje, što gospodin Miroljub misli o Gavrilu Principu i ekipi koja je sa njim učestvovala u atentatu na, na Franca Ferdinanda? Pa vidi, postoji jedna izreka
koja glasi: junak pametnome konja vodi. Znači, onaj koji je pametan, on sedi na konju, jaše konja, a junak je onaj koji ide peške i vodi konja. A svaki problem koji postoji može da se reši na miran način. Isus kad je bio na zemlji, Jevreji su hteli da dižu ustanak protiv Rimljana. A Isus ih je učio da treba da se dovode u red, da žive moralno, da žive ispravno, i onda će lako Bog njih da oslobodi okupacije. Jevreji su digli ustanak protiv Rimljana i doživjeli su stravičnu pogibiju. 70. godine izginulo je preko milion Jevreja u toj pobuni, a posle 134. godine, kad su digli ustanak za vreme Bar Kokhbe, toliko su izginuli da su bili proterani iz Izraela. Gavrilo Princip jeste počinio u smislu junačko delo što je likvidirao okupatora austro-ugarskog prestonaslika, ali taj atentat je bio uvod u stravičan genocid koji se desio srpskim narodom. Srbi su procentualno izgubili najviše ljudi u Prvom svetskom ratu u skladu sa u odnosu na broj stanovnika. Znači, 1/3 srpske populacije je izginula, 2/3 radno i vojno sposobnih muškaraca je poginula, a da ne pričam koliko je bilo stotina hiljada teško ranjenih. Tako da ispada kao da je Srbija pobedila u Prvom svetskom ratu, ali to je Pirova pobeda sa stravičnim gubicima. Posle je formirana jedna nakazna država koja se zvala Kraljevina Jugoslavija, gde su cvetali svi oblici nemorala. Tako da, kad se gleda iz istorijske perspektive, bolje da se Gavrilo Princip bavio teologijom, kreacionizmom, prirodnom medicinom, i da je edukovao i srpski narod i druge narode na prostorima Balkana o zdravom životu i povezivanju sa Bogom, nego što je upucao prestolonaslika Aleksandra. Tako da sam ja više za... Ja nisam za takvu vrstu borbe. Niti je Hristos, koliko sam ja istraživao teologiju, a to mi je glavna disciplina teologija, Hristos nije za takvu vrstu borbe. E sada, bolje je da se pruža i taka vrsta otpora, znači, nego da se ljudi prepuste potpuno... Ti kad pogledaš ove evropske narode, ne znam, Belgija, Norveška, Švedska, Francuska, Nemačka, Austrija, ti tamo nema ko da se buni. Tamo su legli na rudu, kako se kaže. Oni su prsli, oni njih su totalno pokorili. Ovde kod nas na Balkanu još uvek se neko buni, razumeš, protiv nemorala, protiv gej parade, protiv... Znaš, imaju ovde ljudi još uvek imaju neki osjećaj za moral. Tako da, sa jedne strane, nije dobro to što uradio Gavrilo Princip, moglo je to da se uradi na neki pametni način, da se ljudi prizivaju pameti i da Bog interveniše da se napravi teokratija. Ali kada ljudi to neće, a ljudi neće Boga, onda i takva vrsta otpora okupatoru je bolja opcija nego da budemo kao Šveđani, kao Norvežani, kao Holanđani, kao, razumeš, Belgijanci, Francuzi, koji su totalno prsli, razumeš, kod njih, kakve se stvari kod njih rade, gadosti, to bolje da ne pričamo šta da se radi u Evropskoj uniji, znaš. Mislim, to u Hrvatskoj to se bolje zna, zato što je Hrvatska u Evropskoj uniji, pa i u Hrvatskoj možete... Pa nije velika razlika baš. Pa jeste velika razlika, znaš, nemaš ti u Hrvatskoj bordele sa životinjama. To nema, još uvek. Razumeš, rade se gadne stvari, ali ti imaš ko u Holandiji, razumeš, da se prodaje droga na ulici javno i ovo to, mislim, imaš u Hrvatskoj da se prodaje droga po kafićima i tamo vamo, ali... Tako ima čak da... i javno. Ima baš u Zagrebu tu, na primjer, ima shop kantina. Se zove, gdje prodaju zapravo marihuanu. Javni tako shop, da, znači ko kiosk. Da. Tako da sam, ja sam više za ono što Isus priča. Ja nisam za ustanki, ja nisam za takvu vrstu borbe. Ja sam za da radimo na, na, na
da ne, mi ne dižemo ustanak protiv svjetskih terorista, da mi pravimo mitinge protiv koronavirusa, protiv vakcinacije. Ja nisam za to. Ja sam za to da se širi jedna pametna priča, da se ljudi dovode u red, da svako da svoj doprinos, da živi moralno, ispravno i tako dalje, i da se molimo Bogu, da se Bog umeša kao u vreme Mojsija da se obnovi teokratija. Razumeš? I onda nas Bog štiti, i onda mi napravimo red u državi. Ovako da mi smo odvojeni od Boga, da se mi kačimo sa svetskim sjeliđijama, spalit će nas, razumeš, odvalit će nas. Razumeš, to je istorija pokazala. Tako da, ustanak nije rešenje, nije opcija za rešenje problema, i to Isus govori, ali nemaš ti kome da pričaš, razumeš, ljudi su upunjenici i to je to. Iduće pitanje, zašto ste baš završili 3 fakulteta, a ne samo jedan? Pa da bi mogao da govorim na raznim temama, da bi pričao o medicini, moram da imam završenu medicinu. Da bi mogao da branim kreacionizam i Bibliju, glavna naučna disciplina je paleontologija, koja se uči na geološkom fakultetu. Geologija i paleontologija, iako se paleontologija smatra delom geologije kod nas, u svetu se paleontologija uči na biološkom fakultetu kao paleobiologija. Znači, kao geolog i paleontolog, ja bukvalno satirem evoluciju. Jer ti ne možeš da pričaš o evoluciji, o milionima, o prelaznim formama i tako dalje, ako nemaš milijarde godina. Ja kao geolog, kad pokažem da je zemlja stara 6000 godina, kao što Biblija kaže, ja zatirem evoluciju. Kada kao neko ko je paleontolog pokažem da nema prelaznih formi, ja zatirem evoluciju. Što se tiče medicine, da bi mogao da pričam o higijeni i prevenciji i zdravom životu, ekstremno je bitno. Zato je bitno da sam završio medicinu, jer šta je bolest? Bolest je posljedica greha. Znači, bolest je posljedica greha. I konačno, doktorirao sam na Filozofskom fakultetu na temu povezivanja nauke i religije, tako da sam na sekularnom fakultetu doktorirao, ajde kažemo, jednu vrstu teologije, da mogu da pričam o teologiji i o teološkim, odnosno duhovnim pitanjima. Zbog toga, eto, sam to... Da, logično. Iduće pitanje je, što mislite o Drašku Stanivukoviću? U pitanju je jedan mladi čovjek koji je ovako veliki potencijal, ložač. I vreme će pokazati, pravio je incidente, on je isto dizao ustanke, tamo svađao se sa ministrom, pa uđe u kafanu pa vređa predsjednika države Milorada Dodika. Mislim, to nije lepo, to je ružno, razumiješ, ali tomu se oprašta, jer je mlad čovjek, razumiješ. On ne znam koliko ima, 25-67 godina, razumiješ. Znači, tek je počeo da živi, tako da... Ali je veliki potencijal, i sad on se loži da će on tu nešto da promeni, da on, razumeš, ne možeš ti u demokratiji ništa da promeniš. On može tu malo da spreči da se da ovi kraduckaju i tako dalje, tu neko dovede neke, ali on se ne pita ništa, pitaju se svetske aždaje, razumeš, belosvetski kriminalci, oni se pitaju, tako da... Ali Draško je mlad čovjek, ložač, tako da ako krene da čita Bibliju i kroz to što će on sada bude gradonačelnik Banja Luke, on će da vidi kako sistem funkcioniše iznutra i da vidi koliko on ima male limite, koliko su njemu ruke vezane da bilo šta uradi. Marioneta. Znaš, ti u demokratiji ne možeš, pa ne, on može da izabere da bude marioneta, ali on ako ne bude hteo da bude marioneta, u njega će da smene, razumeš, ali će ima da mu izmisle neku, razumeš, da pošalju novinare Blica, da kažu da je silovao neku, razumeš, oni ga optuži, aj zdravo, razumeš. Znači, oni mogu da te optuže za šta god hoćeš i da te uhapse i da te strpaju zatvore, te osude na 20 godina, na 40 godina i da te maknu. Mogu da te likvidiraju kao Kennedy, razumeš. Tako da, on sad kao mlad čovjek, sad kad uđe u to vrzino kolo demokratije, sad će on iznutra da vidi kako to funkcioniše i onda će da vidi da je on stvari nemoćan, da tu nešto promeni. I onda će možda da krene da čita Bibliju i da u stvari vidi kako, šta tu može da se uredi u ovom svetu. Tako da ja očekujem da njega Bog konvertuje na pravu stranu i da vidi da kroz demokratiju ne može ništa se uredi. Evo, iduće pitanje postavio je Emanuel. Od kojeg stručnjaka na miroljubovim online fakultetima uče njegovi učenici kad im se tamo nudi samo teorija?
A ti da bi mogao da pričaš sa stručnjakom, moraš da znaš osnovne stvari iz određene oblasti. Znači, kada ti se baviš, kada studiraš prirodnu medicinu, dobiješ literaturu koju je pročitao čovek koji vodi taj fakultet, a to sam ja. Znači, ti ako hoćeš da učiš od mene, moraš da iščitaš literaturu koju sam ja iščitao, odnosno jedan deo literature. Ne mogu ja sada ti prepričam sve to što sam ja pročitao. Evo ti, prijatelju, pročitaj ovu literaturu da se upoznaš sa materijom i onda kad to pročitaš i kada se ja uverim da si ti to pročitao tako što ćeš ti da ispolažeš određene testove, onda ti možeš da kreneš da radiš privatan posao i onda ja tebe mogu da usmeravam oko nekih detalja, oko nekih stvari koje ne mogu da se nauče u knjigama, da te usmerim da budeš stručnjak u poslu kojim se baviš, odnosno u kojem se ja bavim, kojem ja imam određene rezultate. Znači, svrha je da ti, znači, iščitaš literaturu, da imaš određena predznanja i da se onda, i onda kreneš da privatno radiš. I onda šta god ti treba, tu sam ja da te usmerim, možeš da me kontaktiraš, ja ti dajem smernice, ovo se radi ovako, ovo se radi ovako, ovo ovde, ovo pazi, ovo nemoj ovako, nego ovako. Razumeš? Ali ti imaš onda predznanje i ja mogu tebe da usmeravam. Ako ti ne znaš ništa i sad ja treba tebe da učim, da ti ja prepričam knjige. Razumeš, na čemu ja ne mogu da te učim iz literature, to je ako hoćeš da učiš da jašeš konja. Ja ne mogu da te učim preko knjige. Ne znam, dođeš u konjičku školu da učiš. Ako hoćeš da radiš kiropraktiku, moraš da dođeš kod instruktora da ti pokaže kako se to radi. To ne možeš da učiš iz knjige. Tako da te stvari koje ne mogu da se uče iz knjige, one se rade praktično. A one stvari koje mogu da se uče iz knjige, nema potrebe, koje ja kad sam studirao, sećam se, dođe profesor iz osnove elektrotehnike i priča nam, drži predavanje, a od reči do reči sve to što on priča ima u njegovoj knjizi. Što ja da sedim, ne razumeš, idem na fakultet, kad se ima u knjizi napisano, razumeš. Tako da nema svrhe da ja slušam predavanje od profesora kad ima u literaturi. To je svrha. Tako sistem funkcioniše, što se fakulteta tiče. Da. Ovdje sad čitam, ima jedno pitanje tu u chatu, što mislite o Ivanu Peraru, sad ću ja nadovezati na to. Ja sam vam prije 2 godine, kad sam krenuo u debilanu, bio sam zapravo išao na jedan, ajmo reći tako, izlet u Hrvatski sabor, gdje sam prijatelju rekao da sam gladan. I taj gospodin nas je pozvao na ručak, znači to nije bilo niti za vrijeme škole, niti ničega. Pozvao nas je na ručak, mi smo bili s njim na ručku i kroz jedno 2 do 3 sata smo imali školu. I mi smo naravno stigli na vrijeme u školu, sve je bilo u redu, da bi sutra dan nas, mene i mog prijatelja, naša ravnateljica, pozvala na razgovor kako smo mi pogriješili, kako smo uništili ugled škole, kako smo ne znam kakvi, kako će nam lupiti pedagošku mjeru, kako će nam na kraju godine biti smanjeno vladanje i tako dalje. Pročitala nam jedno 600 zakona koje nemaju veze sa vezom, da bi na kraju ustanovili zapravo da mi nismo ništa eto pogriješili, jer to nije bilo uopće za vrijeme škole. Samo zato što on kao ne propagira nekakve, ajmo reći, stvari sa kojima se škola slaže. A Ivan Pernar je imao prostor da nešto uradi kroz to političko delovanje, jer Ivan Pernar je teološki najpismeniji političar na našim prostorima. Nijedan političar na prostorima bivše Jugoslavije ne zna tako dobro teologiju i Bibliju kao što zna Ivan Pernar. Međutim, on to svoje znanje iz teologije nije iskoristio. On je nekada bio u saboru, mogao da iskoristi to mesto kao narodni poslanik, da promoviše pametne stvari. On se bavio svađalačkim poslovima, kritikovao ove, one i tako dalje. Radio je na jedan pogrešan način, razumeš? I zbog svega toga on je ispao iz parlamenta, odnosno iz sabora, tako da nema prostora kao što je nekada ima, razumeš? Zato što nije povlačio dobre poteze. Tako da džabe mu to njegovo teološko znanje i ti potencijali kada on to nije znao u praksi da nije znao u praksi to da iskoristi za dobre stvari, nego on uzme da kritikuje
vlast, da kritikuje crkvu, da kritikuje ove, da kritikuje one. Treba se baviš kritizerskim poslom, treba da radiš nešto što će ljudi, pametni ljudi da prepoznaju kao, kao nešto dobro, kao nešto pametno, kao nešto, razumeš, ne da budeš ko svi ostali. Treba se nešto da stvaraš, a ne ti da rušiš. Tako da tu je on napravio greške i zato je sada marginalizovan. Sad on ima neki svoj YouTube kanal, vjerojatno i Facebook, gde on tu nešto objavljuje i tako dalje, ali njegov uticaj je sada mnogo manji nego što je bio, zato što nije iskoristio te potencijale koje je imao. Eto, da vas više ne zadržavam ovoga. Hvala vam puno što ste evo odgovorili na ova sva pitanja i što ste uopće evo prisustovali u ovom razgovoru, jer mi je stvarno čast da sam pričao s vama, jer ono, baš volim ove vaše videe gledati i sve što vi pričate. Stvarno mi je drago što sam evo uspio s vama popričati. Hvala tebi na pozivu, pozdrav svim tvojim pratiocima i eto, bit ćemo na vezi i za ubuduće. Može, hvala vam puno i eto, laku noć vam želim. Laku noć, pozdrav. Dženja. Eto ljudi, završio je razgovor sa Miroljubom jer vidio sam da je već ovo 9 sati i da već sat vremena pričamo, a i čovjek ima pametnijeg posla nego da se tu zajebava sa mnom i da priča sa mnom. Samo da ja skinem ovu košulju, ljudi, idemo igrati roleplay malo. Ovoga. Jako mi drago zapravo što se s njim obavio ovakav razgovor, jer čovjek je stvarno čudo, ono, koliko je i pametan i koliko je normalne i lijepe stvari priča, koliko je uljudan zapravo, koliko o svemu priča sa nekakvim znanjem, znači nije neka budala koja priča ovak bez veze, nego stvarno ima neko određeno znanje i vidi se ono da čovjek nije ono nekakav degenerik. I ono, vidim da je već pola deset i jebi ga, nisam tio čovjeka ono uznemiravati sada ja njega tu cimam da on priča sa mnom do jutra, jebote. Ono, ako me razumijete, odgovorio na nekolicinu vaših pitanja, na nekolicinu mojih. I na tome evo sam mu od srca evo zahvalan što je uopće odvojio vrijeme svoje privatno da dođe popričat sa mnom konkretno. Kao eto njegovim nekakvim, ne želim to nazvati fanom, ali ovoga kao nekakvim njegovim slušateljem. Stoga evo i ovim putem se zahvaljujem Miroljubu. Mi ljudi nastavljamo dalje što se tiče našeg roleplaya. Nastavljamo dalje što se tiče roleplaya, evo ulazimo upravo na N-Team roleplay. Uglavnom hvala vam od srca evo što ste gledali ovaj podcast, stvarno mi znači. I ako vam nije problem, evo ljudi koji ste došli sa svakako ću ga zvati opet, ali ako vam nije problem, evo ljudi koji su sa na YouTube-u sada trenutno, ja sam se vratio streamanju, ne znam koliko vas to zna, evo ako vam nije problem da uđete na Trovo, jer ovdje evo čitam vaše komentare, pa eto ako nije problem da uđete na taj Trovo, jer ovdje čitam komentare, samo da ja zapravo namjestim stvari kako su bile prije. Vratio sam se YouTube-u ljudi, vratio sam se ozbiljnom poslu. Znači nije više zajebancija, nije da se sprdamo sad nešto. Ljudi, Maminjo, pjesma je došla, do ne bi vjerovali. Live će ljudi trajati još maksimalno sat, dva, jer mi je baš loše, užasno se loše osjećam. Trenutno i ovoga, baš onako se loše osjećam. Pa evo, trajat ću još, ne znam, otprilike sat dva, jer stvarno ne mogu više ljudi, grlo me boli i samo sam upalio ovo live što se tiče podcasta, nisam ga htio odgađati jer sam rekao čovjeku danas, iako sam se stvarno loše osjećao, ali što se tiče toga, eto, nadam se da će biti bar sad nešto malo bolje. Steel Gear i ovi sponzori, jesu, to su mi sponzori. Maminjo, pjesma je ljudi moji stigla do 100.000 pregleda, ja ne znam kako bi vam se ovo zahvalio, to sam sad ušao obraćao na svoj YouTube kanal i evo vidio sam da je došla do 100.000 pregleda, što mi je ono fakat, ono fascinantno. Molim. Budem.
Kadar pije, evo ide sad, samo sekunda ljuti. Majice, di ti ona roza? Evo nas nazad ljudi, oprostite ovoga, morao sam zatvoriti sam prozora da mi baš ne ispadne tu. Šta ja znam, šta ne. Uglavnom da ljudi učite na trovo, ko može, evo iz razloga jer čitam chat na trovu. Idemo roleplayat sad. Pa evo nadam se da će vam se svidjeti ovoga roleplay. Samo moram ostati živ. Hvala puno Miroljubu koji je odvojio naše vrijeme sa nama. Ostanite na trovu ljudi. Ti nisi jeo čupavce? Ne. Zakaj? Nisam mogao. Ali ja živi pa... Ali ja živi po nekim teološkim pravilima, ono, ima je spolni odnos sa maloljetnicom i tako. Pa dobro, to što ti imao spolni odnos sa maloljetnicom, to je nešto šta znači maloljetnica, pa danas devojčice ulaze u seksualne odnose sa 12-13 godina. Razumeš? A u srednjoj školi ćeš... Kad je lik rekao mrka i ja sam umrat smijen, ja nisam se već. One se mrkaju sa 16-17 godina. Sa 17 godina ćeš, evo... Koji si ti razred, debilane? Treći. Evo, aj ti sad meni... Koliko ima u tvom razredu, koliko ima devojaka? 20. 20 devojaka. Evo, otprilike, ne znaš ti sad, nisam to sve ima. Ali od tih 20 devojaka, koliko ima njih da su nevine? Po tvoje proceni. Po moje proceni ja bih rekao nevenih jedno, možda desetak. Desetak? Da. Znači pola ima nevenih. Ne znam sad točno, nikad nisam razmišljao o tome baš na taj način. Ovo je visok, to je velika cifra. Ja sam mislio rećeš dve, tri nevine. Znači, a koja si ti škola? Ali su upravna. To je, mislim, to je ko dobar dan. Baka prase mrka neku od 17 godine, 6. Kad je brat rekao mrkaju. Ja umre, ja nisam mogao sebe doću. Ljudi, učite svi na trovo, kogod je na YouTube, jebi ga, čekamo da me se digne. Da me dignu bolničari, jer čekam već po dva dana, braćo, da me se digne, ali jebi ga. Pišite neka pitanja, evo da vam ja odgovorim kakav sam ja dojam imao. Odnosno, ja sam uživo u razgovoru, ja nisam ni skontao da je prošlo sat vremena. I stvarno, evo jedan lijep i ugodan razgovor smo imali. I oj, daj molim te. Bože, dragi, buzdovanka. Zašto ideš u upravnu? Pa ne znam zašto idem iskreno u školu općenito. To se ja dan danas pitam. Nema nekog posebnog razloga zašto idem u školu. Gdje si komandire? Ne budu me ovdje digli kako mi se čini, tako da idemo na neki drugi server, braću, malo igrati. Zajbavac, idemo na... Gledao sam na podcast na YouTube-u i umirao sam od smijeha. Ne zerit, komandire. Na N-teamu ljudi trenutno nema nikakvog bolničara koji bi me mogao dići. Niti išta slično jebote, tako da ono...
Ok, kao daju nešto. Daju neku nagradu, valjda šta ja znam šta daju ovoga što se tiče roleplaya davaća na N-teamu, tako da eto ono. Idemo na Balkan Hub ljudi, pošto na N-teamu sam mrtav trenutno. Jebat ga, na N-teamu sam rip. Tako da... Ču toći GTA 6, ne znam, trebao sam pitat možda Miroljuba to, on ima kakvu informaciju. O N-teamu. Odnosno o ovome, o kako se to zove. U GTA 6-ci. Treba pitat o Miroljuba. Ljudi, i na TikToku sam ovoga zapravo dosta poznat postao. Ma nije tako na Panami. Nije tako na N-teamu. Stavio sam TikTok novi ljudi. TikTok sam novi stavio, boga mi, ne zeri. Brate, ja stalno stavljam neke TikTokove. Čekaj da stavim na Instagram da stave novi TikTok. Ljudi, na trenutno na N-teamu braćo sam mrtav, tako da ono... Profilu još jedan... Treba se pitati Miroljuba za psovanje. Kako psovanje bato? Će biti jutro stream, sumnjam ljudi jer sam bolestan stvarno, ne znam uopće kako držim glavu na ramenima. Ma ljudi, idemo na N-team igrat braćo, ali stvar je u tome da jebi ga kad moram admin dignuti ili neki bolničar, ne admin, neko bolničar. Šta da radim kad moram čekat? Evo tu piše ovo za... Prate na YouTube od početka. Buras, trebaš biti aktivan jer ono, glupo mi je neko dat ko neće biti aktivan moda. Ajmo do 800 lajkova na YouTube. Pređite ljudi svi na trovo ko god može. Ošmane, aj pucaj evo ti šta. Pucaj šta da se radi kad moraš već pucaj. Dobro, lijepo sam popričao, zaista se, ne znam da se vama svidjelo ovaj razgovor, meni je bilo top. Dobrodošli. Pucajte mane, pucajte. Lojalnosti, poštovanja i najbolje zabave. Kad će opet biti novi podcast, nemam pojma kad će novi podcast biti. Dogovorit ću se ja s Miroljubom ljudi, ali to bi napravio baš nešto super, brate, neku posebnu temu ili nešto slično, jer ovo ovako... Zbrda s dola, je bi išao na njegov fakultet, pa to sam ga baš zaboravio ovoga pitat. S obzirom na to da sam ja iz Hrvatske, jer je može li se pohađati njegov fakultet.
I'm trying to believe you. Say my name, say my name. Tinki sjeba travo, GG. Reši travo, brate. Hvala, Tinki. Više, Tinki, koliko je Tinki dao, what the fuck, brate moj, šta je ovo? Šta je ovo, Tinki, jebote, Tito te jebao, koliko si dao, stari ti? A jebi ga, zovite vi taksija, ja mrtav. Mrtav sam, nemojte, neko me zove uporno, mrtav sam. Gle, Tinki još baca. Koliko Tinki dao mana? Koliko je ovo mana, ljudi, what the fuck, braćo. Čekamo da nas dignu, šta da radim? Još malo do rakete fali. 45k mana je bra dao. 45k mana je brat moj dao. What the fuck, brate moj. Each put... Moško-ženske odnose, to je zabavno. Da, mogao bi, brate, to je interesantno. A što, brate, nema bolničara uopće 9 sati na večer, 10 sati na večere, brate, niti jutro, niti išto. Tristri kamana, brate, ti nisi normalan, kunem ti si. Ti si bolestan. Buras, ti si za Peranovića, što bi rekao ovaj Miroljub. Što bi rekao Miroljub, brat. Ti si za Peranovića, kaže, kralj. Ko je to kralj, ljudi? On je meni takav kralj. Znači da to nije da ja nisam dobar koliko je meni kralj, znači fakat je frajer kraljina, ono. Sutra sredim 50k mana, ne zeri, brat moj. Gdje si, Jakove? Šta radiš, prijatelju? Baš bi se volio vratiti igrat s Jakovom. Ali jebi ga kad sam banao na Panami. Kaj da radim, jebi ga?
Joj, hoće li mene ko dignut, ljudi, ja sam umoran, znači neren glad, buraz. A što, braćo, nema jebote bolničara nikakvog da me digne, jebote, pa ne trebamo 10 godina. Desi, Leo, kakva je voda danas? Topla, topla, brate. Brate, ja nema smisla ovo da me ne diže niko već 2 dana, jebote. Ima li bolničara na ovom serveru? Say my name. Hoće li ko, ljudi, me doći tići više, brate? Stvarno pucam polako u pičku, man. Ne znaš šta trebam čekat toliko, jebote. Niko me ne diže nit ništa. 2 dana već, jebote. 2 dana, brate, me niko nit diže niti išta. Baš ono loše, jebote. Ej, Miki, Milane. Šta ja mislim o Thompsonu? Pa nemam neko pretečito mišljenje o njemu. Niti o bilo kome, iskreno, ovako. Ja sam, ono, neutralan što se tiče njega, ono, i tako. Joj, Miki, Milane, hoće li me ko doći dić? Jer ću poludit polako već od osade. Brate, nisam na serveru igrao 2 dana, ono... Aj nam pjevaj mala, šta će vam ja pjevat, evo tu me gaze u roleplayu kod debila nekog zadnjeg, evo ti.
Ali ja ne mogu, ja sam... Jednostavno ne ide, nije suđeno. Ali ja ne mogu, ja se ne mogu pomiriti s tim da nije suđeno. Šta nije suđeno, pička ti mate na... Kog para ziketa setup? Nemam pojma, stari moj. Dosta. Ljudi, ja ne mogu ovo, braćo, znači mene ovo toliko iznervira, buraz. Ajmo još 3 lajka na YouTube-u do 800, pređite svi na trovo. Kad mene niko ne mre dića, ja tu ne umiram, znači jer sam bolestan. To prvo što umiram i umiram jer me niko neće dića. Želim da me se digne. Da, brate, da mogu sutra normalno igrati ili neki drugi dan. Jer sam u zadnje vrijeme više pažnje dao TikToku, brate, nego YouTube, iskreno. I trovu. Komis je 20 minuta, ok, u komi sam, skonto sam, brate, jer ima bolničara kakvog na serveru, ili su svi kriminalci i Luka Zemunac i tak dalje. Gledam Discord roleplay slike, šta ću radit, ne mogu ništa. Bolničara nema. Ljudi, ajdem jest. I spavat, jer sam užasno loš, stvarno mi je loš. Nadam se da ste stvarno uživali ovaj ovom podcastu i svemu. Hvala me od srca što ste gledali. Idemo brata spalata hostat, odnosno raidat. I to je to, nadam se da ste uživali. Jebi ga ljudi kad mi je loše. Streamom bi, ali mi je stvarno jako loše. Tak da eto, vidimo se u idućem live-u. Ćao.